Kako si se snašao u ulozi oca, to je isto što me zanima. Srpski. Da. Kako je Sofija? Odlično. Teško ti ne pada menjanje pelena? Ne menjam pelene. Ne menjaš? To radi moja žena. Da bi volio da se bavi muzikom? Molim? Da bi volio da se jednog dana Sofija bavi muzikom? Pa mislim da je vrlo talentovana, ali ću se svojski potruditi da ona to ne radi. Što ti najteže pada kod gajanja deteta? Jer ima nekih trenutaka da je najteže. Ja zaista to ne radim, ljudi, to radi moja žena i ona to radi super, svetski, fenomenalno. Kao ono, najbolja firma na svetu. Znači imaš najbolju suprugu na svetu? Pa ja bih rekao da imam izuzetnu suprugu. Jel trpi sve tvoje nestašuške, pošto ti veći ti dečko? Pa ne znam, ali recimo da da.